Dobrodošli u bisere inovativnog ženskog preduzetništva. Divno je raditi podcast sa ženama za koje znate da su pravi biseri u Udruženju poslovnih žena Srbije. Žene koje na pravi način promovišu preduzetništvo. Olivera Popović je jedna od njih. Olivera, hvala što ste pristali na ovaj razgovor. Hvala Tanja i vama i zaista mi je zadovoljstvo da ovaj podcast radim baš sa vama. Kad te predstavljaju žene, ja sam nekako pobornik u svim intervjuima da svaki, da kažem, uspešan epilog i to što ste i potpredsednica Udruženja poslovnih žena Srbije, ali i žena koja ima i takvu karijeru za sobom, zahteva zapravo nekakvu hronologiju. Ja bih mogla, na primjer, kao i lokal patriota sa Zvezdare, da kažem zvezdarka po opredeljenju, celog života na Zvezdari, ali i žena koja je zapravo imala za sobom takvu životnu priču koja će ići uz naziv ovog projekta Ugledaj se na mene. Otkud, evo da krenemo od toga, u tim godinama kad ste vi počeli da se bavite IT-em, to baš i nije bilo neko zanimanje uopšte globalno, a pogotovo ne za ženu. Otkud u IT-u i to zapravo nije bio vaš san koji ste sanjali kad ste bili mladi? Tako je, Tanja. Moj san je bio da budem arhitekta, da budem dizajnerka u arhitekturi, interijera. A kako sam došla u IT? Pa možda zato što sam po prirodi radoznala. Možda zato što sam na vreme shvatila da možda nemam dovoljno talenta za ono što bi volela da radim, ali da sam bila dobar matematičar i da mi to išlo od ruke. I dok sam studirala, znala sam da ne bi volila da odem u prosvetu, jer ili bi bila prestroga ili preblaga. Nekako nisam želela da decu mnogo mučim, da tako kažem, a opet ako bi im prišla suviše blago, onda ne valja ni to. I tako je spontano došlo do toga da je počeo IT da se razvija u ondašnjoj Jugoslaviji. I tako sam došla na ideju da postanem programerka i tražila sam takvu vrstu posla i uspela tako da se zaposlim. I u to vreme u SFRJ u vašoj firmi koliko je bilo žena koje su bile zaposlene? Jako malo. Prvo, zaposlila sam se u firmi koje je bilo predstavništvo jedne strane američke firme koja je uvozila računare, ali i radila jedan vrlo značajan softver za ondašnji SDK, znači, što bi rekli danas, bankarski softver. Dobro. I firma je bila za to vreme izuzetno inovativna, da toga nije bilo na tržištu, čak ni u Evropi toliko. O kojoj godini govorimo? 78. Tada sam počela da radim. I kada sam se zaposlila, bile su na 50 i nešto zaposlenih, bilo je 2 sekretarice i ja i jedna koleginica smo tog momenta bile zaposlene u isto vreme. Sad, neko bi mislio da je u to vreme bilo savršeno biti zaposlen, da vas je nekako firma štitila, da vas je posao štitio, da u to vreme kao da nije bilo ovih razmišljenja o tome kao preuzet ću svoj život u svoje ruke, napravit ću svoju firmu, ali nije baš tako lako saznati da si tehnološki višak. Da vam kažem, firma je bila takva da sam stekla i iskustvo i znanje u njoj, ali i jedan duh koji je vuko ka preduzetništvu. Jer samo zanimanje u IT-u je takvo da ste dosta, morate da budete kreativni, morate da razumete ono što se radi, iako nije iz vaše delatnosti, da uđete u različite industrije kada programirate, kada pravite programe, ali pri tome firma je imala i odeljenje za prodaju. Ja sam prošla i kroz to odeljenje, pa sam prošla kroz odeljenje za školski centar, vodila sam školski centar, kreirala kurseve i bavila se edukacijom odraslih, što je sasvim drugačije nego kada radite sa decom. I to me nekako ohrabrilo, odnosno naučilo da razmišljam svojom glavom i da vidim šta bi moglo nešto drugo da se uradi, a da nije tu predviđeno u toj firmi. Tako da sam od prvog momenta u stvari bila pripremana, ali više sa moje strane, jer sam takav duh radoznao, za neko preduzetištvo buduće. A jeste doživjeli kao krah to kad se završila ta priča u firmi, kad ste proglašeni, da kažem, tehnološkim viškom? Pa jeste da sam otišla u preduzetništvo kao, možda bi ostala da je sad bila neka idealna situacija, možda bi ostala do kraja svog radnog veka u toj firmi, ali je zaista izrodila izuzetne stručnjake, ali je došlo ono vreme koje je došlo, 90.
90-ih, početkom 90-ih, recimo iz informatike, informatika se zvala firma, ona postoji i dan danas, otišli u Kanadu, na primjer, toliko programera i stručnjaka, inženjera, da su imali 2 ekipe košarkaške koje su se nedeljno sastajale. Tako da je to bilo jedno jako teško vreme i jeste da sam imala, da je bio krah u firmi, da je bilo različitih događanja koja su me natarala da odem iz firme i da uzmem sudbinu u svoje ruke. Mene zanima zapravo taj trenutak onako ljudski. Znači, ja računam da nas sad gledaju neke žene i neki muškarci koji u ovom trenutku nemaju posla, ali nemaju, da kažem, dovoljno odvažnosti da iskorače i uđu u nešto što je njihova priča, jer se verovatno preispituju da li ja to... Je li bilo kod vas pitanja da li ću ja umeti i šta ako budem neuspešna? I kako ću sebi priznati da nisam mogla sama? Teško pitanje. Različite su i okolnosti danas i onda kada su bile. Zaista tada nije bilo toliko razmišljanja, zato što nije bilo mnogo izbora. To je ono što mi zovemo preduzetništvo iz nužde, a ne iz izbora. I s te strane je bilo, da kažem, pod navodnicima lakše da se odlučite za tako nešto. Danas je opet s druge strane lakše odlučiti se za tako nešto, jer ipak se zna šta je preduzetništvo, zna se i šta je žensko preduzetništvo. Postoje razne stimulansi za otvaranje firmi, postoje mentorski projekti, programi gde možete da naiđete na neku toplu reč, podršku i tako dalje. Ali opet s druge strane konkurencija je ogromna, tržište je teško, takođe su krize u svetu sada, tad je bila kriza samo u Jugoslaviji, a sada je kriza u celom svetu. Tako da je vrlo je različito i svaki moment donosi svoje nešto. Ali ako gledamo, ako pričamo o tome šta prolazi kroz glavu u momentima kada se odlučujete i razmišljate o tome, to je uvek isto. To je uvek isto, bez obzira na ono s polja, što se dešava i to je, po meni, vi morate da imate neku dozu te, što ja zovem, radoznalosti. Da želite da napravite nešto novo, da upoznate nešto novo, da promenite zanimanje. Recimo, to je nešto što jako preporučujem svakome ko je nezadovoljan svojim poslom, ko ostane bez posla i tako dalje. Ne treba se vezivati za jedno, treba učiti. Sada internet donosi zaista velike mogućnosti da spoznate nove stvari. Ono što zovemo IT sektor, to su sada u suštini toliko puno novih zanimanja gde svako može da pronađe sebe. I da se razmisli, da se prihvati izazov. Naravno, postoje i neuspešne priče, postoje i momenti kada neko ne uspe da to ostvari, ali većina njih koja su stvarno želela i stvarno duboko razmislila da baš to hoće i to hoće da ostvare, ti uspeju. Sad kad biste sa ove distance u kojoj znate da je Epilog bila uspešna firma i sve, bacili pogled na to kako je izgledalo prvih dana kad je osnovana firma, kako izgleda taj romantični pogled? Romantični pogled, lepo nazvano. Stvarno je bilo romantično, puni entuzijazma smo krenuli u ostvarivanje toga i naravno naišli na sve moguće prepreke koje preduzetništvo donosi. Ja mislim da skoro niko nije prošao bez tih prepreka. Neko to shvati malo tragičnije, neko shvati malo drugačije. A vi? Negde na sredini. Uvijek sam bila neka takva osoba koja je gledala da ipak realno gleda na stvari, ali da sebe osvesti da ne bude previše romantična, nego da ipak rešava probleme, da sagledava šta je rešenje, šta mogu sutra da uradim. Ako danas se nađem pred zidom, da ostavim ipak za sutra da razmislim još jedanput i da prođem kroz sve to još jedanput. A iz te ondašnje vizure, jeste mogli da pretpostavite u kom pravcu i koliko će se uspešno razviti firma koju ste osnivali? Nisam mogla pravac da pretpostavim, jer je to došlo nekako potpuno sa trendovima u svetu, ali sam uvijek želela da uspem. Dobro. To je bio... To je dobra motivacijna poruka. Šta je dovoljno želja za uspehom? Želja za uspehom, naravno, ali dobro, nije baš to tako suviše široko reći samo želja za uspehom, nego je želja da se dokažeš da stvoriš nešto novo. To je ono nešto što ja kažem,
kada uzmem da spremam kolače, mislim nešto ajde, ne kažem da je nešto najobičnije, ali nešto svakodnevno u tom smislu, ja želim da bude drugačiji današnji nego onaj jučerašnji, da nešto novo napravim i da napravim da to nešto imam u ruci, da se vidi. Tako da ta želja je zaista motivacija. Sad, od te želje, zainteresovanosti i radoznalosti o kojoj ste govorili, ste verovatno stigli i do toga da dođete u Udruženje poslovnih žena Srbije. Da. To je interesantno da verovatno taj ulazak u mušku firmu je nekako kod mene stvorio, mada ja moram stvarno da kažem, mada ne volim ovo da kažem, ali moram da kažem da u staroj Jugoslaviji se nije se osjećala toliko razlika između muškaraca i žena na poslu. Definitivno su bile iste plate, ali bile one skrivene neke razlike i neki probleme koje su postojale, ali ne tako vidljive. I meni su na intervju pitali 78. ali imate nameru da se udajete i da rađate decu, jeste. Ali nekako se to drugačije podnosilo, da kažem. Međutim, boravak u firmi gde su nas stvarno gledali po muškim uzorima, po muškim pravilima, gledali su nas kao malo vode na dlanu, jer nas je bilo malo. Ali suštinski, kada vi pogledate, bilo je tu diskriminacije i tekako. Nenamerne. Ni muške kolege to nisu osjećale. Udruženje poslovnih žena, kada sam čula da postoji, mi je najedanput dala neki klik da tu treba da dođem, jer ima tu nekih stvari koje ja tad nisam ni umela da definišem. Znači, ja sam prosto osjećala, ako meni dođe direktor pa kaže, divno, ti ćeš da vodiš školski centar. Ja nikad nisam htjela da radim prosvetu, ali dobro, to je ono pitanje rešavanja problema. Ja sam onda našla lepotu u obrazovanju odraslih, obrazovanju tih klijenata, da shvate zašto im treba softver, kako mogu da unaprede. Znači, svaki posao možete da nađete i lepšu stranu. Gledate lepšu stranu, da. Jeste. Ali on je meni dodelio tu ulogu zato što sam žensko. Znate, to je bila tad neki pristup muško-ženski i nije on mislio da mi je nešto loše uradio uopšte. Tako da ja sam vodila jednu 3-4 godina, napravila u to vreme, a i dugo godina iza toga jedan od najjačih školskih centara iz te oblasti, tada u Jugoslaviji, a kasnije i u SRJ i Srbiji. Tako da u udruženju ste našli uporište. U udruženju sam našla izuzetno uporište. Udruženje me je osvestilo po mnogim pitanjima kada su u pitanju i preduzetništvo. Znači, ja sam tad već bila preduzetnica kad sam ušla u udruženje, ali i preduzetništvo kao takvo, razvoj ženskog preduzetništva i ono što mene i od početka i do današnjeg dana najviše drži u udruženju, to je ta sinergija koja se stvara između nas članica, s jedne strane onih uspešnih, ali s druge strane onih koje počinju i koje u nas gledaju ovako, a ja želim da im apsolutno sve što mogu prenesem i pomognem da prođu kroz taj razvojni put što lakše. Vidite da je bilo kojih, da su porivi, vaš direktor prepoznao vašu volju za mentorskim radom. Čovjek je bio vizionar u to vreme. Možemo i tako da gledamo. Zato ja kažem, to su bile takve nijanse da vi niste, ja znam da je on meni to dao zato što sam žensko, ne verujem da je on baš to toliko prepoznao, ali s druge strane me podržao u svemu što sam želela da uvedem kao inovaciju u rad tog školskog centra. Je li to taj isti direktor koji vas je pitao da li nameravate da se udate i da imate decu? Jeste. Da ste mu rekli da, pošto ste to i ostvarili? Dakle, kako ste spojili tu priču sa blizancima i svim što ste radili? Prvo da samo ispričam da kada je čuo da ću da rodim blizance, taj isti šef je rekao, znao sam ja kad sam nju primao da će samo jedan put da ide na bolovanje, neće ići 2 puta. Tako da, hoću da kažem, to su te nijanse gde muškarci uvek malo okrenu na svoju stranu, ali nikad ne možemo da kažemo da nisu podrška i da nisu tu gde, bar ono koje je moje iskustvo, za ono što želite da ostvarite u svojoj karijeri. Znači, ja sam ipak imala podršku i u firmi, a i kod kuće. Teško je imati blizance, žale se i ovi što ne rade toliko i što nemaju preduzetničku firmu. Kako je izgledalo na vašem primeru? Pa izgledalo je tako da sam i tu morala da nađem onu lepšu stranu, jel? Dobro. Znači, s jedne strane organizacija, naravno, uz svu pomoć roditelja i
supruga svakako, naravno, i on je izuzetno pomagao. Ali onda sam se okrenula tome da vreme sa njima provodim što kvalitetnije. I mene to smirivalo, da ne bi imala tu grižu savesti što vremenski nisam dovoljno sa njima. Onda je svaki moj dan popodne koji je trajao recimo od 5 pa do 9 dok ne odu na spavanje, morao da bude potpuno sadržajan. Nije bilo tableta tada i mobilnih telefona, nego su bile priče, šetnje, igre. Stalno sam bila opsednuta nekim igrama. Imam anegdotu kada su decu jednog leta, kad sam im rekla da idemo, da oni žele da idu na mora, mi smo nešto hteli te godine samo na planinu bez mora, a oni su rekli hoćemo na more, rekao zašto? Pa kaže tamo nema ni jedne škole. Svako letovanje su oni išli na neki kurs, da li je kurs plivanja, da li je kurs tenisa, da li je kurs jezika. Sve je moralo da bude podređeno njihovoj edukaciji i u tome sam ja maksimalno učestvovala i to me je smirivalo, to mi je davalo neki podstrek da mogu i paralelno svoju karijeru i njihovo vaspitanje i odrastanje da kvalitetno sprovodim, da tako kažem. Ali ovako kad vas neko sluša ko ne zna vašu životnu priču celu, on bi mislio kako je ova priča zapravo crveni tepih postret kroz život i da to kako ste se vi kretali samo se sve nekako otvaralo. Krenete preduzetništvo, firma bude uspešna. Rodite dete, ne jedno nego dvoje odmah i to nekako funkcioniše. Jedno od velikih iskušenja u vašem životu je bila i borba sa karcinomom, iz koje ste izašli kao pobednik, kao i svega, i to je divno i divno je motivaciono za sve one žene koje misle da neke stvari ne mogu da se prevaziđu, a zapravo mogu. Mogu i tekako mogu da se prevaziđu. Ja prvu stvar koju bih htjela da ispričam, to je da je meni karcinom otkriven na redovnom pregledu. Znači, išla sam redovno na preglede i ja zaista molim sve žene da to rade. Bilo je potpuno šokantno, jer nisam osjećala kad idete na 6 meseci nešto, sami sebe ne pregledate, nego se oslonite na to i bilo mi je šokantno kad sam to čula. Srećom da sam imala zakazan put, bio je neki Uskrs, 1. maj, pa sam išla u Italiju tog momenta, otputovala i rekla sam ja sad sam u Italiji i razmišljat ću kad se vratim o bolesti, tako da sam uspela nekako da sebe, da taj prvi šok prevaziđem nekako svojim racijom velikim. Međutim, naravno, posle toga je bilo jako izazovno, jako teško, pogotovo što mi je jedan sin bio u Americi tada, drugi jeste bio pored mene, ali opet je to bilo, on je bio već na kraju studija, fakultet, ispiti, da ga ne opterećuje mnogo tamo, isto fakultet, ispiti, sve što ide s tim. I nekako sam, time što sam došla na vreme, i time što nisam imala velike posljedice, nisam imala zračenja, nisam imala te velike posljedice posle operacije. Naravno, operacija je bila radikalna, što se zahvaljujem svim doktorima koji su to odlučili u tom momentu. Možda mi je to dovelo do toga da sam ipak mogla racionalno više da razmišljam. Da kažem, ok, ja sam ipak to malo držala u svojim rukama. Time što sam išla na redovne kontrole, time što sam odmah otišla na operaciju bez razmišljanja, time što sam sve preduzela što sam mogla i sad idem dalje. I posle 5 godina pijenja lekova koje sam postavila, sam pitanje moje inače i prijateljici Priji, koja je lekar, da li da nastavim sa tim lekovima. Ona je rekla u svetu su trendovi da možda se piju ceo život, možda samo 5 godina, ali ja ću te poslati kod baš stručnjakinje za to. I žena me pitala, inače svetska, nije svetski stručnjak za internista onkolog, pitala me je šta vi mislite? Ja sam, kako se vi osjećate? Rekao, ja ne smijem da priznam, ali posle 5 godina ja sam zaboravila da sam imala operaciju. Ja se potpuno osjećam kao da nisam. Kaže, sve je u glavi. Kako se vi osjećate, tako ćete nastaviti dalje i nemojte ništa da menjate. Prema tome, vi odlučite da li ćete nastaviti da pijete taj lek, ali ako nemate problem u glavi, ne morate da ga pijete dalje. I ja sam prestala da ga pijem, evo 16 godina je prošlo. Tako da mislim da racionalnim stavom odnosno prvenstveno odlaskom na vreme,
A to vam daje snagu da racionalno razmišljate. To je moje mišljenje. Znači, ako osjetite ikakvu grižu savesti, da niste otišli na vreme, da niste to uradili kako treba, to vas još više slomi posle toga. Pogotovo ako ima nekih zračenja, ako ima metastaza, ako ima... To je veliki onda problem. Je li vas to naučilo da kažete kad krenete u neki stres i kad krenete da se nervirate, da kažete nije ovo vredno? Povukla sam ručnu? Naravno. Naravno. Sad, kod vas su se nekako te stvari koje su se slagale tako da kao što ste iz bolesti izašli kao da je to vaše rešenje, da ste vi rešili da budete tako. Da budem zdrava. Da budete zdrava. Tako ste izašli iz posla i nekako prirodno ušli u penziju, ali to vas nije smirilo. Ne. Vi se sada bavite jednim potpuno drugačijim izazovom i rešili ste da pomognete u stomatološkoj ordinaciji. Kako je to veze ima? Porodičnoj firmi. Ali to kao IT i pomoć, sad se bavite nečim potpuno drugačijim, ali kakav je to izazov? Pa kad sam otišla u penziju, najedanput vrlo brzo sam se okrenula oko sebe, dosta sam se tada posvetila udruženju, jer sam imala više vremena, ali sam se onda najedanput osvrnula oko sebe i shvatila da imam porodičnu firmu u kojoj moj suprug je osnovao tu ordinaciju, znači 33 godine ona postoji. Ja sam najedanput se osvestila da tu ima toliko posla za mene, da to stomatolozi nisu svesni koliko ima menadžerskog posla u zdravstvu. I onda sam krenula da, pošto je tada prešlo na sina, da njega podučavam malo menadžmentu i onda naravno on je rekao, mama, ja hoću magisterijum, ja hoću doktorat, ja hoću specijalizaciju, samo ti radi, nema problema. I onda sam najedanput našla u stvari opet lepšu stranu cele te priče, da vi s jedne strane pomažete sinu, razvijate porodični posao, ali ono što je još lepše, primenjujete svoje iskustvo. Jer ja to iskustvo sam, odnosno dajem na raspolaganje svakoj članici u udruženju poslovnih žena, a sad najedanput još sam shvatila da ja to mogu i kod kuće da radim. I onda sam krenula u suštini najviše na marketing, koji nikad u životu nisam radila. Njega sam savladala koliko toliko. Naravno, digitalni marketing, jer to je bio tada baš početak svega, predno 10 godina, društvene mreže, razno-razni Google, razni oglašivači i tako dalje. Tako da ja se bavim i time, ali imam izlaznu strategiju, naravno. Dobro, ali kažete vašoj porodici da nije mene, ne biste vi bili ovako uspešna stomatološka ordinacija, ne biste se usudili, jel da? Ne, pa nije motivaciono to reći. Dobro, znači... Nije motivaciono, jer vidim da oni vide to. U stvari, muškarci bi to teško podneli, to hoćete da mi kažete? Ne, neću tako da kažem, neću ipak. Šalim se, znači kad postavimo te stvari koje se događaju, paralelno sa tim ste vrlo predano radili u Udruženju poslovnih žena Srbije, ali ono koliko ja imam uvid u to, vi sem tog mentorskog rada u kome istinski uživate, obožavate Dan devojčica. I u tom danu devojčica nalazite valjda nekakvu budućnost ili prepoznajete neke devojčice i u njima nešto od vašeg duha i radoznalosti svoje vremena? Pa upravo tako, baš ste to lepo definisali. Znači, prepoznajem budućnost, sigurno, i tu me jedino malo rastužuje priča da malo smo krenuli unazad i devojčice sad sa ovim trendovima ne shvataju recimo da drže pametni telefon u ruci i koriste ga samo za komunikaciju. Znači, i ako ih pitate koju će profesijom da se bave, ne shvataju koliko je taj IT, taj telefon koji može već u tom periodu da ih malo i usmeri, da ih edukuje i tako dalje, koliko je, šta oni drže u ruci. I malo me je bilo rastužilo to kad mi dođu i kažu kao, u koju ćete srednju školu, pa kao ceo razred ide, na primjer, u srednju medicinsku. Nemam ništa protiv srednje medicinske, ali jel imaš ti neku želju, jel ti imaš nešto? To me je s jedne strane, ali s druge strane, ta komunikacija s njima, to je nešto najlepše na svetu. I kad vidite da, kako im se šire oči, kada vide i tu preduzetnicu kod koje su otišle u goste, i kada čuju te priče, i kada one prosto ovako, vidite na njihovim licima do koje mere one dobijaju neku inspiraciju, neku baš tu radoznalost da pitaju dalje, kad vidite da većina njih se utrkuje da vas pita nešto.
I to je zaista divan osjećaj. I lepo je raditi s tom decom. Širim se oči kao vama sada kad pričate o Danu devojčica. Sad, kao ponosna baka i devojčica, one su još male, ali ja pretpostavljam da će 100% biti na jednom od narednih Dana devojčica. Da vam kažem nešto, bit će sigurno, ali ja imam tu jedno razočarenje. Sad ću vam reći, ja imam 2 devojčice, jedna ima sad već 10 godina, druga 6-7 godina, ali imam i unuka koji ima 3 godine. Ja mislim da će on ići mojim stopama, njih 2 neće. I tu je moje razočarenje. Ali nema veze. Naravno, ja se trudim da im prenesem koliko go mogu već znanja. Znači, da ne bude ono igram igrice, nego za ovo ti služi za ovo, tako dalje. A već sam sebi zadala zadatak za vreme letovanja da čitam i da pravim neku edukaciju za 3-godišnje dete, jer on je neverovatan. On nije imao godinu dana kad je sedeo pored mene, imao svoju tastaturu i gleda šta ja radim i imamo sliku takvu. I ovako gleda u mene i kuca on po tastaturi. Nije imao godinu dana. Sad zna sve na telefonu da uključi, tako da mislim da ima talenta i ja ću se pozabaviti njegovom edukacijom. Evo poruke nekom ko nas gleda da organizuje Dan dečaka. Pa mislim da dečaka ne treba, dečaci već imaju svoje dane, ali volim da otkrivam tako talente i volim onda da pomognem. To je sad moja struka. Ove 2 devojčice, jedna se interesuje više za medicinu, jer je baka druga lekara, ova druga je više, ja mislim da će na tatu da bude advokat, drugi sin je advokat, tako da nemaju prosto afinitete i ne treba ih naravno gušiti s tim. Kad vas čovek gleda i kad sluša priču, to izgleda stvarno fantastično, kao neki američki scenarij, kao u ovoj priči o unučićima, sinovima, blizancima, suprugu, uspešnom poslu, tom životnom iskušenju od bolesti koje ste prevazišli. Samo nedostaje pasa, ali i to imate. I imamo pasa, kako da ne, već 15 godina jednog Maltezera. To je taj što se bori za vašu pažnju. Jeste, Boga mi se bori i sve snage. Sad, verovatno su one žene koje su gledale ovaj podcast shvatile zapravo da se sve može u životu i da nije strašno krenuti u preduzetničke vode, da je nekako u vašem slučaju to izgledalo prirodno kao skočiš, pa onda vidiš kako ćeš da plivaš. Šta bi bila vaša poruka svim ženama koje su još uvijek u razmišljanju kako da preorijentišu svoj život i smatraju da je nešto nepravedno bilo prema njima u životu? Nepravedno. Ali ajde recimo da kažem samo za one koje razmišljaju da odu u preduzetničke vode, pa mogu možda i posle na ovo pitanje da odgovorim. Znači, biti preduzetnik to je 3 do 5% u svetu, znači, ili u populaciji. Nije svako preduzetnik, naravno, ali svako može da kreira svoje radno mesto. Ne mora da preuzme odgovornost da pravi firmu, ali kada se negde zaposli, može da kreira svoje radno mesto, može da kreira na tom radnom mestu ono što radi. Time samo što počnete da razmišljate, vi ste u tih 5%. Da bi bili onih 3%, treba još da prođete neki put, neko razmišljanje, neko odlučivanje, neki podstrek, neku podršku i tako dalje. Šta sebi kažete kad posustanete? Sutra je novi dan. Još malo pa kao Scarlett O'Hara. Sad sam zazvučala kao ona, mada mi nije nešto posebno mezimica i ljubimica, ali da, posle ovoliko godina, evo ja sam na pragu 70. godine, sad stvarno mogu da kažem da sam tako unazad razmišljala. Nisam ja sa 30, 40 bila svesna toga, ali sada kad gledam unazad, da, svaki put sam rekla sutra je novi dan. Ja verujem, pošto ste pomenuli da gledate kakva će biti izlazna strategija iz ovoga, da posle izlazne strategije neće biti ona obična penzija, nego će se tu rađati neka nova ideja o nekoj novoj inicijativi i nečem potpuno novom i inovativnom. Izlazna strategija je da napravim sistem u ordinaciji, znači na tome radim sad procedure, kako se zove, sistem, dobro, setit ću se. Standardizacije, nekoliko vrsta standardizacije, ali to uteruje zaposlene u dobar, kvalitetan rad. Naravno, neki softver, tako da ja mogu na daljinu da to kontrolišem. Aha, dobro. A suprug i ja na nekoj obali nekog mora. A tamo šta će mi se roditi kao ideja, ne znam. Vidjet ću. Želim da vam se snovi ostvare, da čujete taj šum mora koji zapljuskuje obalu i da razmišljate o tome kako neke devojčice mogu da porastu u žene koje će, recimo, slediti vaš primjer. Hvala na ovom razgovoru. Hvala puno, Tanja.